sletela prva žena na mesec. Houston! Houstone! Imamo problem! Izvinite, koleginica, što ste čekali. Šta je bilo? Pa gde ste do sad? Ma nema veze, ništa. Recite nam šta je problem. Ma ništa. Koleginice, molim vas, recite šta je problem. Ma nema veze. Recite nam šta je problem. Znaš ti dobro šta je problem.